Socijalni dijalog jedna je od ključnih tema u rešavanju problema u obrazovanju, kulturi i zdravstvu, rekla je na sednici Okružnog odbora Sindikata zaposlenih u obrazovanju predsednica Sindikata obrazovanja Srbije Valentina Ilić. Bez reformi ključnih ljudi koji su zaposleni u obrazovanju nema napretka. Sve je teži položaj zaposlenih u obrazovanju i sve je manje visoko obrazovanih ljudi koji žele da rade u prosveti. Mi sad recimo ovim setom zakona mi zatvaramo mala odelenja u ruralnim sredinama. Znači, spajajući decu od 5. do 8. razreda, onda treba otvoreno se kaže, mi ćemo zatvarati i neke škole, a i sami znate, ukoliko se zatvori škola u maloj sredini, to je posljednji potez i to je ono posljednji znak života, što znači ta sredina, to selo više praktično prestaje da živi. Ako bi takva jedna odredba zakona prošla, tu bi se veliki broj nastavnika, učitelja, profesora izgubio normu, izgubio status praktično. Ili bi deo norme, ili bi kompletno izgubio status. Dalje, mi imamo taj problem da i sad imamo izuzetno mali broj učenika u odelenju, pa se dobijamo preko IO, pa preko drugih struktura da bismo mogli da formiramo određeni broj odelenja, da ne bismo i ovako izgubili broj odelenja i broj nastavnika. Predstavnici sindikata ocenili su da je neophodno organizovanje javnih rasprava i uključivanje predstavnika obrazovanja u socijalni dijalog. Mi smo pokušavali nebrojano puta da uspostavimo dijalog sa našim resornim ministarstvom u poslednje dve godine. Međutim, jako je slab odziv. Praktično pozovu nas na razgovor, predoče nam odluke koje su doneli i sindikatima preostaje jedino da sprovedu sve one načine i mehanizme sindikalne borbe. Na sednici je istaknuto da država nije sagledala prosvetne radnike i zaposlene u obrazovanju prilikom pomoći koju su dobijali zdravstveni radnici, policijski službenici i neke druge kategorije zaposlenih.